Mica, Cica i Gica, ljubimice u porodici Pavla Petraša, koga poznajemo po nečem drugom, a evo nas sada opet vrlo zanimljiva stvar zbog koje smo došli u vaše dvorište, u vašu kuću porodičnu. Gospodin Petraš, recite nam šta ovdje vidimo. Pa, dobro mi došli, baš mi je milo što ste navratili, da se to ipak zabeleži koliko toliko, jer to je neviđeno na ovim našim prostorima. To su vjetnamski prasići, u stvari nisu već prasići, nego to su već krmačice koje treba se oprase. Za jedno možda 20 dana računam u vrh glave, treba da se razmnože i sad vidjet ćemo kako će to da bude. Kako su one došle ovdje, sudbina njihova, kako su vezane za padinu? Pa ja mislim da smo mi njima spasili život, jer oni su bili otpisane. To je moj sin dobio poklon i snaja i jednog dana došli su vamo, kaže tata, kaže, hoćeš li ti ove prasiće? Gledam ja, Ivane, pa to nisu prasiće, to su neki pacovi, šta je to, na čego to liči? Kaže, ne, kaže, to je, kaže, rasni koji su, kaže, vjetnamski, bez holesterola, nemaju, kaže, masnoće, nemaju negativan holesterol, samo pozitivan. Kaže, to je za tebe dobro, pošto ti, kaže, sad su ti našli taj holesterol u krvi, pa ajde da nešto, pa ajde kuvažit, pravimo nekako basice bez masnoće, pa da vidimo i to kako izgleda. Biće možda neki trend na ovim prostorima. Videli smo celu proceduru, kako sada već kao odrasle, šta sve radite sa njima, čak i neki tretman, ovako, ne bih rekao kozmetički, ali skoro. Videli smo ih zatvorene, pa ih izvodite napolje. Znači, već ste navikli. Mogu da kažem da su one jako kulturne. One su jedna vrsta nekih životinja koje tačno osjećaju potrebu. Kad bi trebali da izađu, kad bi trebali da se nahrane, znači daju neke znakove i to ja poštujem. Kad god čujem ja da su nemirne u kočini, izlazim i sa njima napolje u baštu. Čim otvorim vrata, jedne, druge i treće, odmah izlaze direktno u baštu, tu obave nuždu, vraćaju se nazad, dam im da pojedu. Inače, kao hrana mora da bude bez raznih aditiva, stimulansa, posticanja rasta, zdrava hrana, što se tiče to je kukuruz ili na klipu, ili možda bude okrunjen, ili možda bude mešavina, tritikal, zop, ječam, sve to ide. A usput obožavaju slatkiše, kao što ste vidjeli, desert im je lubenica, breskve i tako neke stvari koje ih u grožđe pogotovo. Ja sam to imao dosta posejano u bašti, bilo je toga dosta, međutim ovaj grad, kao što svi znamo ovdje u Padini, uništio i sa šta ću, one to traže, ja sad odem na pijacu padinsku i tu sam u dogovoru sa ovim koji to prodaju, ponekad ja pokupim to ispod tezge, uzmem i donesem kući i sečem i papriku i krastavac i sve kao što vidjeli, znači mešavina hrane, zdrave. Da, kako ste došli do toga šta treba da jedu? Pa, otprilike sam znao, sin je to doneo i odmah doneo neki recept. Kaže, tata, kaže, ne smiju, kaže, da jedu koncentrate, jer koncentrat i ovi stimulansi razni uništavaju. Znači, dolazi vjerojatno do nekog brzog napretka ili šta ja znam, jednostavno puca srce ili se jednostavno izgube ili šta ja znam. Tako da to, po tom receptu sam počeo da ih hranim i, kao što vidite, uspelo se. Da, vidjeli smo tu ostavi i lubenica i svega, to bi bio raj za njih da mogu da uđu. Taman posla, to se moraju čim se puštaju u dvorište, u baštu, odmah se zatvaraju sva vrata, inače lonce, šerpe, gazdarica ne sme da ostavi ništa, taman posla nešto da ostavi u dvorištu, to se prevrću, nabiju na glavu i već je to problem veliki, ne može otmeš, to je nabijena unutra glava i nema šta, tako da se to uvek sve pazi, da bi to bilo sve uvek na mestu i tako one tu češaju se. Kao što vidite, dođe leto, sad august mjesec, dosta bile vrućine, imam tu bure koje uvek napunjeno sa kišnicom, tu polegaju, ja to zalivam sa kofom, češemo ih i one uživaju i ja sa njima pogotovo. Dobro, leto su preživjale, zimu su preživljavale kao izuzetno male. Da, zimi su, došli su negde u decembru mesecu, to je bilo pred nešto... Mislim da je bilo pred Božić, nešto tako mi se čini. Oni su bili jako male, to je Ivan doneo u gepeku i ja sam, nisam znao šta ću sa njima. Ja sam čak i noću ustajao i pokrivao ih da bi preživeli. Međutim, one su otporne, vidim da su stvarno otporne na zimu i na sve ove naše prilike koje su i atmosferske i koje su, tako da je, uglavnom, preživele su i kao što vidite, oni su došli već tako, reći treba da bude majke. Znači, bit će tu sad prinove i vidjet ćemo kako će to da teče dalje. Da, pričali smo malo pre, bilo je mali problem sa narastom koji je tu bio. On se dočepao koncentrata.
Jeste, on je tako završio, baš nažao i plakali smo za njim. Nerasta smo tu imali, kad sam ga vratio gazdi, dočepao se koncentrat i najao se i za tri dana se šlogirao i ležao je. Došao naš veterinar iz Padine, dobio injekciju i sve to bilo kako bilo, ali život mu se nije spasio. To je jedina stvarno propust neki, tako da je, sad ne znam kako ćemo dalje. Za Nerasta vidjet ćemo kako će da ide. Da, slučajno znamo u Debeljači ima nečeg sličnog, možda čak istog, vidjet ćemo, bit ćemo u kontaktu i mi i vi. Vidimo, pored njih tu su i drugi kućni ljubimci koji izuzetno dobro žive. Pa evo, imam tu tri kera koji su bili čuvari, ja sam živeo, kako svi znaju, van Padine, oni su čuvali kuću, majka umrla pre 13 godina i ona ih tu ostavila i ja sam to hranio, dolazio s posla koliko puta noću zadnjim autobusom, donosio im hranu, imali su tretman odličan, pošto sam ja ugostitelj, uvek su jeli biftek, pljeskavice, ćevape, to je bio puleća džigerica u slanini i tako su preživeli i sad su oni naši ljubimci, čuvaju isto i oni, jedu, pogotovo sad ovaj mali, jede sa njima sve i krastavce i lubenicu i dinje i što god ja pružim prasićima i oni su već tu, zajedno to dele, taj obrok. Da, kažete ugostitelj, sad ste u penziji, izuzetno vredno delo, da kažem, ostavljate ili donosite Padini, to je jedna druga priča, ali ne mogu da vas ne pitam da li ima nečeg novog od eksponata što se tiče same poljoprivrede u muzeju. Od eksponata imam dosta novih primjeraka koji su već zaboravljeni, nema to više, nema šanse više, čak i ovi koji su godinama mojim ne znaju za čega to bilo. Imam tu neku sijalicu, mašinu koja je bila dve se brazde orale, a u treću se ona priključila i to se zrno bacalo u tu brazdu i tako je to niklo. Znači to je bila neko pomagalo za sejanje tog kukuruza. Znamo mi dobro da se ranije taj kukuruz sejao na prepeljke, to je išlo pod motiku. Gazdarica, u stvari gazda ide motikom, kopa jamicu malu, a gazdarica ide, ubacuje dva, tri zrna i tako to. Međutim, došlo ovo dobro čudo malo, tako da je to neki stari eksponat koji se koristio čak do nekih unazad možda i 30 godina od prilike. Neki ljudi će reći da ste vizionar, neki da ste možda čudak, ali kažem još jednom, izuzetno lepo delo koje će ostati Padini, ostaće vašoj porodici pre svega i ostaje, tu je, a ovo je kao dodatak, da kažemo. Da, ovo je mali šlag na tortu, zato što je to ipak moj neki hobi. Ja sam od malena voleo te domaće životinje razne, gajio sam i golubove razne, i zečeve, i imao sam toga dosta. A makar to nisam ni smeo, jer takva je bila prilika, jer se uvek ta hrana štedila da ne bi to pojeli ti moji ljubimci. A sad ovo, kao što vidite, ovi moji sad uživaju, imaju desert i glavno jelo i sve je tu zaštupljeno, i slatkiš i sve. Tako da je to nadoknađeno sve. Gazdarica ima opet planova, ali o tome ćemo drugi put. Da, gazdarica ima opet svoj neki hobi, ona skuplja te razne tikvice, počela čak i da sa njima, počela da ih farba, da po svojoj nekoj nahođenju čuva, suši, stavlja ih, tako da je ona tu. Možete i nju pitati ako nešto želite da se prikaže. Da, vidimo i iz inostranstva neke tikvice, ništa. Sad, što se tiče ovih ljubimica, očekujemo samo prinove. Samo prinovu i daj Bože da bude što više, da bi zadovoljio sve ekipe koje su me kojima sam dao intervju, da mogu da ih počastim sa kobasicama, specijalitetima, vjetnamskim, a la Padina. Zahvaljujem i evo, vidimo se opet. Važi, hvala vam lepo što ste došli, što vam nije bilo teško da se to sve zabeleži. Jer to ipak je nečiji trud i nečije znanje neko i neka se zna da nešto postoji neviđeno, bar u Padini. Sa nama je gospođa Dušanka Petraš, vaš gospodin suprug je rekao da imate i vi svojih hobija, mada smo vas videli ovde, izuzetno aktivno učestvujete i oko ovih prasića, oko kerova. Vidimo ovde u pozadini i nekih čudnih tikvica, unutra kažete imate još, pa pre svega ja bih da vas pitam kako ste se snašli u Padini. Odlično. Meni je ovde lepo, narod me lepo primio i moj dan mi je prosto kratak. Koliko posla ima i volje i želje da se sredi što lepše može. Da, kažu da iza uspešnog muža stoji još uspešnija žena, a vaš suprug je izuzetno
kažem, ja sam njemu rekao značajnu stvar, uradio sam muzejem, ovo je došlo kao šlag na tortu, ovi prasići ili već krmače, a i vi imate, kažete, svoj hobi, recite nam šta radite. Ja skupljam tikvice, razne, sušim, čuvam, lakiram, crtam i uživam. Pa da pogledamo. Pre mnogo godina moj suprug je otišao u Baštu, ja sam ostala kući i donao mi je ove tikvice misleći da su jaja. I ja sam mislila kad je došao kući, on mi je rekao da na brzinu spremim nešto za jelo, rekao baš fino, ispeći ćemo jaja i to. Kad sam počela da lupam, normalno nisu se razbijela i on se nasmeo i kazao mi, to nisu jaja, to su tikvice. I od tog dana počine ljubav prema njima i baš i čuvam i volim. To su među prvima. Ovo su neobične tikvice. Ovo je roda. Labud. Patka. Ovo je isto jedno pače. Ovo je njihovo dete. Pa i ova mi je lepa. Mada je ne bi nas znala šta je. Pored tikvica, volim cveće, a od cveća najviše volim kaktuse. I lepo mi uspevaju i cvetaju i rastu.